a mug and boom. We's a mug and boom. I's a mug and boom. Putovanja nam pružaju prijatnost i zadovoljstvo, mogućnost da upoznamo različite delove sveta, druge narode, njihovu kulturu i običaje. Naš večerašnji gost čovjek je koji je za 12 godina, koliko je na stalnim putovanjima, obišao 84 države i čak 1091 grad. Rođeni je Nišlija, a trenutno živi i radi u Kolumbiji. Svoja lepa iskustva donosi sa različitih delova naše planete. Gospodin Nenad Stojanović. Gospodine Stojanoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Hajdemo ovako, za početak, vi već 12 godina putujete po svetu na različite načine i različitim prevoznim sredstvima, obišli ste pa stvarno jako puno destinacija. Hajde da krenemo od početka. Kada ste se i kako odvažili da krenete na put i koja je bila prva destinacija? Pa ovako, ne znam, malo mi je teško da počnem jer ne znam tačno odakle. S obzirom da putujem nekih 12 ili 13 godina, ja bih rekao 12 godina, pošto već 12 godina putujem u sobstvenom aranžmanu, što bi se reklo, na kako, neku vrstu nezavisnih putovanja. Mada moje prvo putovanje, ja bih rekao, počelo kad sam imao 8 godina. Ja sam, bili smo negde u Crnoj Gori i ja sam krenuo da hodam do Kotora i nije me bilo tako 3 sata i onda su moji roditelji zvali policiju da me traži i tako dalje, našli su me, tako da je krenulo negde odatle, ja mislim. Što bi se reklo, mislim, ja sam uvek imao taj neki avanturiški duh i iz osnovne i srednje škole, znači imao sam još neki imao sam interesovanja za geografiju, za istoriju, i onda je to jednostavno krenulo prirodnim putem, ja mislim, kad sam počeo sam negde, ja mislim, 2007. krajem 2007. a onda od 2008. ja računam otprilike početkom 2008. znači tad sam otkrio sajt koji mi je dosta pomogao u organizaciji sopstvenih putovanja, koji se zove Couchsurfing. To je sajt za kako bi ga definisao, za razmenu gostoprimstva u celom svetu. Funkcioniše na način da ja prihvatim gosta ovde u Srbiji ili gde god već živim, i kad god krenem negde, znači meni to pomaže da nađem smeštaj, ne samo smeštaj, mislim, svrha nije naći smeštaj, koji je inače besplatan, već ja to podrazumevam na neki način kao da nađem prijatelje, da se povežem sa različitim ljudima, da razmenimo nešto iz naših kultura, da oni nauče nešto od mene, da ja naučim nešto od njih, da podelimo neke priče, i što je najbitnije, mislim, bar meni, je da doživim sva ta mesta na koje sam bio kroz ljude, i na taj način dobijem neku realnu sliku o mestu gde ja jesam, jer kada sam bio kod ljudi, iskusio sam nešto skroz drugačije, mislim, neki način života koji je za njih normalan, za mene je nešto novo. Naravno, uvek neko novo iskustvo, posebno kada su u pitanju države koje imaju drugačiju kulturu, drugačije običaje, drugačije ponašanje u različitim oblastima nego što mi imamo ovde u Srbiji i nego što je ono na što ste vi zapravo ovde kod nas navikli. I u tom smislu, odnosno na taj način, koja je bila prva destinacija na koju ste otišli? Prva destinacija nezavisnih putovanja je bila Italija. Ja sam krenuo tamo krajem 2007. a motivacija mi je bio koncert kompozitora Ennio Morricone,
I sećam se da su nam tad trebale vize, a bilo je malo teže dobiti za Italiju, tako da sam uzeo za Grčku, seo u auto i vozio do nekih, ja mislim, 13-14 sati, uhvatio trajekt do Ancone iz Grčke, napravio jedan krug, stigao u Veneciju za njegov koncert i vratio se nazad. I to me je, da kažem, nekako motivisalo da nastavim taj način putovanja, jer jer mi najviše odgovara putovati na taj način, na nekom sobstvenom aranžmanu. I nakon toga, 2008. sam se učlanio na taj sajt, primio neke goste koji su me još dodatno motivisali da krenem malo da istražim sve, da upoznam komšije, da upoznam njihove komšije. I 2008. sam počeo da putujem malo više. Ja mislim da sam bio u 20-ak zemalja 2008. samo. Uglavnom kolima. Prve dve, tri i po godine sam putovao kolima. A onda nakon toga sam krenuo na duža putovanja gde već nisam, to jest mogao sam da dođem kolima, ali mi je bilo praktičnije da krenem autostopom. Ne samo iz finansijskih razloga, nego i iz nekih socijalnih razloga, iz kulturnih razloga, jer da kažem, kad sam krenuo za stopom, mogu sam da iskusim svet na neki drugačiji način, nekako malo otvorenije, da razbijem neke barikade koje su postojale i da se povežem sa ljudima u svetu, da vidim kako razmišljaju, da podelim neke priče. Iz te perspektive sam shvatio da mogu da naučim, mislim, mnoge neke stvari, ne samo o svetu, nego i o sebi. Ja sam na početku rekla, vi ste putovali na različite načine, odnosno i svojim autom, i autostopom, i motorom, i brodom, i avionom, dakle skoro sve vidove putovanja, odnosno načina na koje se može otputovati, vi ste koristili za svoja putovanja, odnosno za odlazak na destinacije ili na mesta gde ste se baš namerili i gde ste rešili da upoznate neku državu, neki grad ili neki poseban deo koji vam je zanimljiv. E sad, na svim tim putovanjima vi ste upoznali istok i sever i jug i zapad, dakle s jedne strane i daleke destinacije, a i ono što je nama ovde u Evropi, u regionu, blizu, naravno o tome se više ni ne govori toliko jer je vama to blisko kao da se govori o gradu Nišu, odnosno pretpostavljam da su daleke destinacije mnogo atraktivnije i na neki način nepoznate, pa samim tim i zanimljivije da se tamo ode. Pa na neki način da, mada meni je svako mesto na koje nisam bio zanimljivo na neki svoj način. Ja i dalje imam dosta energije i znati želje da istražim svako novo mesto gde sam. Jer ljudi koje upoznajem, svako je priča za sebe, svako ima neku svoju priču, neki svoj svet koji oni podele sa mnom, tako da nekad nije toliko ni ja mislim, ni bitno da smo toliko daleko da bi upoznali nešto drugačije, jer na kraju krajeva ja sam shvatio da svi mi na celom ovom svetu imamo mnogo toga zajedničkog, mnogo više imamo, kako se kaže, mnogo više imamo zajedničkih stvari nego razlika. Kao što se trudimo da ih nađemo. Ljudi se trude da nađu razliku. U stvari smo mnogo slični nego što mislimo. Ono što ja nisam na početku rekla, to je da je vaše trenutno prebivalište, odnosno mesto gde živite, zapravo Kolumbija. Ovako sa naše tačke gledišta, jedna prilično egzotična, možda malo i opasna i nepoznata destinacija, odnosno mesto za koje ne bismo baš rekli zvuči zanimljivo, ali nije baš da bismo rekli jao super, idem na letovanje ili idem tamo da živim. Kako ste se vi odlučili za to? Pa Kolumbija je jednostavno bila na putu od Severne Amerike ka Južnoj, tako da sam ja krenuo tim putem. Od Njujorka sam krenuo, da kažem, kopnom i stigu u Ekvador nakon dve godine, jer sam išao onako polako, hteo sam da vidim mnoga mesta usput. I Kolumbija je nekako bila usput i svidela mi se dosta zemlja. Ljudi su jako fini,
i prijatni, ima mnogo toga da se vidi. Šta sam ono hteo da kažem? Ne samo da se vidi, vi ste se tamo i zaustavili, dakle vi niste tamo otišli samo nešto da vidite, nego ste se i zaustavili i rešili tamo da ostanete neko duže vreme. Naravno, mislim, meni je najbitnije, najbitnija stvar su mi ljudi, znači kako mentalitet, druženje i tako dalje. Sad, sve te destinacije imaju, naročito po Južnoj Americi, imaju neku lošu reputaciju ili i vesti koje stignu uglavnom nisu pozitivne. Ali ja gde god da sam išao, obišao sam negde oko 84 zemalje, ja nisam imao problema. Jer ja jednostavno izbegavam bilo kakve probleme koji postoje. Oni koji traže problem, znači oni će ga naći bilo gde u svetu, znači ili nebitno dalje Kolumbija ili Srbija ili bilo koja druga zemlja. Tako da, da sam ja jednostavno našao neki svoj svet u toj zemlji i šta znam. Jednostavno kada se neko organizuje, kada zna gde treba ići, gde ne treba, uopšte nije problem, ja mislim, da se putuje ili da se živi negde. Znači, čovjek samo mora onako da se dobro raspita, da se informiše o nekom mestu. Ja pretpostavljam da i vi na taj način birate, poželite negde da odete, vidite na koji biste način to izveli i onda proveravate, odnosno informišete se o tome koji delovi grada, četvrti ili cele države su opasni, koji nisu, gde se može, gde se ne može i u skladu sa tim pretpostavljam da to tako ide. Da, otprilike, mislim, jako je bitno informisati se pre svakog puta ili znati bar neke stvari, znati mesto u bilo kom gradu, znači gde da se ide, gde ne i tako dalje. E sad, mene interesuju neke druge stvari. Mene interesuje da vidim i da doživim. Znači, kad kažem da vidim, mene zanima da vidim neka mesta poznata po istoriji, po prirodi i po kulturi, isto tako i ta neka konekcija s ljudima, to mi je u stvari najbitnije. Da ja vidim kako oni to žive, kako oni žive u različitim mestima i šta je to drugačije, šta možemo da naučimo jedni od drugih, kako možemo da postanemo prijatelji, kako ćemo bolje da se razumemo. Jer ja mislim sa svakom konekcijom koju imamo sa bilo kojom osobom iz sveta, verujem da radimo nešto pozitivno i radimo nešto na promeni da se ljudi reše nekih negativnih stvari. E sad, sa druge strane, gde je onako, s obzirom na to da ste malo čas rekli 83 ili 4 ili već koliko, 84 zemlje koje ste obišli, sad, gde je onako po vama vaše najlepše mesto, odnosno gde biste se ponovo vratili, gde vam je najlepše bilo i zbog čega, a gde ste se možda i ne znajući izložili nekoj vrsti rizika, opasnosti ili ne? Eto, kako je to izgledalo? Znači, gde je najlepše, a gde je možda bilo najopasnije? Sad, malo teško pitanje. Svaka zemlja je priča za sebi, svaka zemlja ima nešto vrlo lepo da se vidi. E sad, meni neke omiljene zemlje nisu one najlepše, jer kao što rekoh, najbitnije meni je najbitnije ta neka povezanost s ljudima, što sam recimo osetio u Indoneziji. Meni je tamo bilo, jer ne mogu da izdvojim, znači, kao sad jedna zemlja, ali bi izdvojio kao jedna od nekoliko omiljenih gde sam se ja najbolje osjećao dok sam živao tamo. Živao sam u Indoneziji godinu i po dana. U ostale omiljene zemlje bi verovatno stavio Meksiko, Iran, Mijanmar, čak i Portugal. Da, Portugal je bio onako baš fina zemlja. Kolumbija je bila isto dobra. Mislim, meni je cela ta Latinska Amerika bila jako, jako prijatna.
jer su ljudi vrlo otvoreni, dobri, gostoljubivi. Nekako je sve jednostavnije, mislim, za putovanje, što bar iz moje perspektive. A gde je bilo najopasnije? Najopasnije sad ne bih znao. U stvari, najopasnije je najverovatnije bilo u Afganistanu. Prošao sam kroz Afganistan pre nekih 8 godina jer mi je bio na putu. Tad sam išao, znači ja sam 2012. Krenuo na put do Kine autostopom. To je put koji je poznat kao put svile, odakle svila, karavani svile su išle iz Šijana, iz Kine i išle svim tim destinacijama, Tadžikistan, Afganistan, Iran i još mnoge zemlje. Tako da je to meni bilo usput i bilo je opasnosti, ali zahvaljujući dobrom informisanju i komunikacijom sa lokalcima, ja sam izbegao svaku opasnost. Pre par dana kada smo pripremali ovaj razgovor, vi ste mi rekli, odnosno čak i pokazali, vi ucrtavate mapu svojih putovanja i načine na koje putujete, odnosno vidjeli smo nešto crvenim linijama obeleženo, plavim i zelenim, ako sam dobro zapamtila, vi ćete me ispraviti ako grešim, da su to ucrtana je mapa koliko ste kilometara, odnosno koje ste sve destinacije obišli autostopom, svojim autom, brodom i avionom, je li tako? Da, ja sam koristio sva moguća prevozna sredstva koja su mi bila na raspolaganju kako bih stigao na tu destinaciju. Mislim, ja ne vidim mnogo prepreka. Prepreke, ja mislim, postoje u nama. E sad, ja gledam kako da nađem rešenje. Tako da sam nekoliko puta čak ustopirao i brod. Jedrilice, da kažem, od Haitija do Jamajke sam ustopirao jedrilicu. Sa juga Meksika sam ustopirao drugu jedrilicu za Mazatlan preko mora Cortez. Putovao sam uglavnom putem. E sad, dešavalo se da put ne postoje, recimo od Paname do Kolumbije puta nema, tako da postoji samo džungla, ali sam ja izabrao da idem brodićima od ostrva do ostrva, tako da sam nekako stigao do Kolumbije. U principu, putovao sam dosta kolima, prvih nekoliko godina sam bio kolima, nakon toga sam putovao autostopom. Ja sad ne znam, treba da napravim neku konačnu listu. Mislim, bit će vremena sad kad sam se vratio. Ali recimo na zadnjem putovanju, da kažem zadnjem poglavlju putovanja koje je bilo u Severnoj i Južnoj Americi, napravio sam nekih 70.000 km kopnom. Od toga 80% autostopom, ja mislim. Dosta toga i motorom. Motore sam kupovao 3 puta u Indoneziji, na Filipinima i u Meksiku. I sva 3 puta sam napravio, ja mislim, malo više od 8.000 km. I vi govorite o tome kao kad dete kaže, eto, biciklom sam vozio malo po kraju, pa sam onda došao kući da radim domaći. Je li sve to možda negde i opasno? Tačno je, treba imati tog avanturističkog duha koji vi svakako posjedujete i treba imati i para i dobre volje i jednostavno treba se odvažiti. Je li vas negde bilo strah svega toga? Pa svi mi imamo svoje prioritete, neki... Neki ljudi rade za stan, za kuću i tako dalje. Ja sam našao način koji meni odgovara da živim i iz moje perspektive to nije nešto mnogo ni komplikovano ni opasno. Sve zavisi na način kako se organizujemo, kako se spremimo za put. I kako vidimo život jednostavno, jer ja ne vidim mnogo prepreka. Ja, mislim, ako prepreke postoje, znači uvek postoji rešenje za te prepreke. Sad sve zavisi koliko smo mi spremni da gledamo na pozitivnu stranu tih rešenja i provedemo vreme i
I naravno uvek se nađe način. Ne uvek, ali ako se ja gledam to s ove strane, ako ne nađem način da uradim jednu stvar, ja ću da nađem način da uradim drugu stvar, jer mislim toliko ima lepih stvari u životu da jednostavno nema vremena da se mi fokusiramo na negativne stvari, kao što većina, mislim ne većina, ali dosta ljudi mislim radi tako i to ste. Ja vidim. To ste jako lepo rekli i u stvari verovatno je ta pozitivna energija i taj ne samo avanturistički, nego verovatno duh pozitivne energije koji već negde usmerava čoveka da nešto reši, pa mu on i daje tu snagu da nastavi dalje, a pored svih destinacija na koje ste otišli, šta je to što niste obišli, odnosno koja je to država gde biste voleli da odete? Pa ja sam, meni fali verovatno nekih 60% država da odem, ali ja sam više brojao destinacije. Sad ja ne obilazim države čisto iz broja. Znači ja da sam ovih 12 godina brojao države, verovatno bih sve obišao. Ja sam skoro sam računao, obišao sam negde oko 1900 gradova u svim tim zemljama i na mnoga mesta sam se i vraćao, jer sam na mnogim mestima sklopio neka prijateljstva, recimo osjećam se vezan za Rigu, tamo mi je uvek drago da odem u Letoniju. U Džakartu bi se definitivno vratio. Džakarta mi je bila u početku, znači jedan od najgorih gradova i dalje mislim da je jedan od najružnijih gradova gde sam bio. Ali biste se vratili tamo? Ali bi se vratio, jer kako sam provodio vreme sve duže i duže, otkrio sam neke druge stvari u kojima sam uživao. I imam mnogo toga da, mislim da se kaže, svako mesto je priča za sebe, sad sve zavisi koliko mu damo onako koliko sebe damo nekom mestu, odnosno da, u skladu sa onim što očekujemo, da tamo vidimo, osetimo, doživimo, koliko zapravo sebe tome damo, je li tako? Da, prilike tako. Ponekad mi se desi da zaboravim neku reč. Ali, baš tako nekako. Da, bilo je, mislim, mnogih, bilo je tu dosta mesta i verovatno bi se i vratio, osim Indonezije, verovatno u Kinu bi se vratio da putujem, jer u Kini sam živeo i zemlja je dobra sa finansijske strane, ali sad socijalni život malo nedostaje. Sad ja sam shvatio posle svih ovih godina da ne postoji savršeno mesto, uvek nešto fali negde. Sad sve zavisi šta stavimo kao prioritet. Ja mislim da svi mi imamo svoje prioritete i ja sam rešio da pratim svoje neke instinkte, kako se ja osjećam negde i tako da berem to mesto za život. To se dosta puta desi kad mi se smanji budžet. I sad, recimo, meni se smanjio budžet kad sam bio u Ekvadoru. Ja sam mogu da biram između Ekvadora, Venecuele, Perua, Kolumbije ili Paname. Meni je Kolumbija delovala kao najbolje mesto za život sa socijalnog aspekta. Ja sam, recimo, grad u kome sam živeo je bio savršen za neki socijalni život i na kraju sam imao toliko, baš onako veliko društvo, da mi je bilo i krivo da krenem, da odem. Da, zapravo ono što ja nisam pitala, eto, zapravo nije to da se putuje samo turistički, odnosno u svim tim mestima i svim tim gradovima postoji mesto, postoji način da se zaradi novac. Dakle, nije to putujem koliko imam para, nego jednostavno gde god se ode, tamo možete i da se zaposlite i da zaradite novac. Zapravo vi i radite u Kolumbiji, odnosno radili ste pre nego što ćete doći u Srbiju. Da. Da, radio sam kao profesor engleskog. A radio sam dosta različitih poslova. U svakoj zemlji postoji mogućnost. Sad sve zavisi kako se mi organizujemo, šta mi mislimo i kako se povežemo s ljudima. Ja mislim da se poslovi najlakše nalaze, bar iz moje perspektive, povezivanjem s ljudima koji već žive tamo, stranci, a i lokalci, mada jednom kad se povežete sa strancima koji žive u različitim zemljama,
nađete mogućnost za poslove, jer sve zavisi kako kreirate krug ljudi, kako se povežete s ljudima. Naravno, dosta toga zavisi i od pozitivne energije, jer ako vas jedan odbili, 10 vas odbiju, postoje još 100 njih koji neće da vas odbiju. Sve zavisi od čoveka do čoveka, kako se ko snađe. I svuda postoji mogućnost, sad negde je teže, negde je lakše. Sad, ako ste na jednom kontinentu, imate 5 zemalja, znači uzmete svaki aspekt, onako malo pa malo, i nađe se nešto. Znači, čovjek mora i da bude uporan. Ovako, na kraju imam još neka 2 pitanja. Prvo moram da pitam, s obzirom na to da kažete da ste sklapali, što je normalno, da ste sklapali različita prijateljstva na mnogim svetskim destinacijama, odnosno u mnogim državama u koje ste odlazili. Koji su ljudima prve asocijacije kad kažete da ste iz Srbije? Obično prva asocijacija je da je mnogo hladno, jer misle da je to Sibir. Srbija je onako slična kao Siberija. Onda neki misle da je Saudijska Arabija. Srbija, Saudi Arabija, Siberija, to je nekako sve slično. Mada mnogi ljudi znaju. Dosta ljudi ne zna, ali mnogi ljudi znaju gde je Srbija. Mnogi ljudi znaju kad im kažem gde je Jugoslavija. Onda se vrati asocijacija. Da. Mada dešava se da mnoge mlađe generacije i ne znaju, jer toliko se toga menja na našem kontinentu, tako da je njima to manje poznato. Umeđu vremenu se dešavaju mnoge neke bitne stvari njima na njihovom kontinentu, tako da je s neke strane i razumljivo. Mada dosta ljudi znaju i za Đokovića. Eto, recimo, on se pojavio kao asocijacija, kao prva asocijacija ljudima u stranim zemljama. Da, sad imamo Đokovića, pa nema više greške gde je Srbija i koja je to zapravo zemlja. Ja mislim da vam dosta pomogao. Pa činjenica je da jeste najbolji u svetu, tako da tu nema greške, za njega apsolutno svi znaju. I ovako, na kraju, gospodine Stojanoviću, hajde da damo motivaciju, odnosno savjet nekim mladim ljudima, ako bi želeli da krenu vašim stopama, odnosno ne vašim, možda svojim, da biraju svoje destinacije na koje će otići, ali isto tako, kao što ste se i vi odvažili, kako i zbog čega krenuti i šta to zapravo putovanja pružaju? Pa putovanja pružaju mogućnost da naučimo nešto, nešto više o nama, o ne samo o kugli zemaljskoj, nego o svima nama, i da nekako nađemo razumevanje, da nađemo način, neki lakši način komunikacije, i rešavanje problema. Da upoznamo nove civilizacije, nove ljude. Sad ono što bi ja tu stavio kao neku poruku je verovatno da za svaku prepreku koju vidimo u životu postoji rešenje. I sad ja mislim da je bitno sve dok god održimo tu neku pozitivnu stranu na koju gledamo, rešenje će se naći. I da ne odustajemo. Da ne odustajemo. Putovanja nisu toliko komplikovana kao što mislimo, i život nije toliko težak kao što mislimo, sve dok nađemo neki balans i neki način da vidimo, da rešimo ono što nam je problem. Mislim, ne znam, meni je to postalo jednostavno, verovatno, mislim, u početku, naravno, nikom nije to jednostavno. Dosta je teško izaći iz te neke, da kažem, kutije, iz tog klobuka, jer smo navikli na jedan način života koji se smatra kao ispravan i možda jedini ispravan. E sad, jednom kad nađemo neke alternativne načine da uradimo ono što želimo, dobijemo motivaciju, ja mislim, da uradimo još neke stvari. Znači, da ne odustajemo definitivno i da pratimo svoje snove, posebno ako smo avanturističkog duha i ako želimo da upoznamo svet sa svih strana. Pa, da, verovatno, složio bi se, ja mislim. Hvala vam najlepše. Hvala vama. As
the mug and boom. We's the mug and boom. I's the mug and boom. Da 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 da